He-Man i gospodari svemira! Ja sam Adam, princ Eternije i zaštitnik tajnih dvorca Grayskull. Ovo je Cringer, moj neustrašivi prijatelj. Neverovatnu skrivenu moć sam otkrio onoga dana kada sam podigao svoj čarobni mač i uzviknuo: tako mi Grayskulla! Ja imam moć! Cringer je postao moćni borbeni mačak, a ja, He-Man, najmoćniji čovek svemira. Samo još troje naših prijatelja zna za tu tajnu. Čarobnica, ratnik i Orko. Svi zajedno štitimo dvorac Grayskull od zlih sila Skeletora. Stratusova izdaja. Hoki! Stratose, šta radiš tu? Proveravam generator, nešto nije u redu. Ne, i ja sam pošla to da učinim. Onda prepuštam održavanje opreme stručnjacima. Nisam hteo da se mešam u tvoj posao. Pa najzad ti jesi vođa. Sve je bezbedno? Mirno je kako samo može biti. Ne, čekaj, Skeletor! Je li poludeo? Ništa ne može proći kroz našu zaštitu. Ništa nije moglo da prođe kroz našu zaštitu, ali ona ne radi. A? Nemamo više nikakvu zaštitu? Nikakvu. Naša zaštita ne funkcioniše. Morat ćemo da se borimo sa Skeletorom bez nje. Da smo počeli. Dobro, pokušat ću da popravim zaštitna polja. Neko ih je namerno uništio. Napred, napred, pobjeda je naša! Baci to! Dimna zavesa, pali! To je nemoguće. Ne možemo proći kroz taj dim. Budale, trebalo je da radite brže! Ovi stici mozgovi imaju nešto što ja želim. Sada je prekasno, ali vratit ću se ja! Moram da popravim generator zaštitne sile. Dakle, Stratose, ti si uništio našu odbranu. Danas nas je Skeletor zamalo pobedio. A zašto? Jer je naša odbrana otkazala. Zbog tebe, Stratose. Ne shvataš, pokušavao sam da popravim generator, ne da ga upropastim. To sada kažeš. Ko bi drugi sem našeg slavnog vođe mogao tako lako da priđe samom srcu aviona? Tiči narode, postoji samo jedna kazna za takvu izdaju. Prognajte ga! Oterajte ga odavde! Prijatelji, molim vas, ne prenagljujte. Progonstvo je svirepa kazna. Budem li nekoliko dana lišen jajeta aviona, izgubit ću moć letenja. To si zaslužio zbog izdaje. Čuo si za volju ptičjeg naroda aviona. Odlazi, napusti nas. Ali ja sam nevin. Čuo si narod, odlazi. Dobro, onda se borite sami protiv Skeletora.
Posle toliko godina rada za dobro aviona, kako su mogli to da mi učine? Već satima letim. Odmorit ću se u ovoj šumi. Čekaj malo, pa ovo nije šuma. To je gnezdo. To je kerok. Volim kad mogu da odem u prirodu. Volim da je gledam izbliza, daleko od grada. Kad govorimo o odlasku napred! Stratus, u nevolji. Tako mi Grejskala! Ja imam moć! Preuzmi kontrole, Orko. He-Man, odakle ti? Bio sam u blizini pa rekao da se vrati. Opet dolazi! Ovaj stvor nije zao, slučajno sam ušao u njegovo gnezdo. Orko, znaš li staru izreku bolje medom nego sirketom? Da, ali gdje da nađe med? Tamo gore. Mislim da smo stekli prijatelja za ceo život, ali reci mi, Stratose, kako si se uvalio u to? Moje muke su gore nego što zamišljaš, prognan sam iz aviona. Znamo ga, zašto to? Danas je Skeletor napao grad, neko je sabotirao naš odbrambeni štit, a okrivili su mene. Znaš li šta znači progon za čoveka pticu? Izgubit ću moć letenja. Naravno, ćeš van uticaja sile avionskog jajeta. Jedina nada da spasem svoja krila jeste da nađem pravo krivca i da skinem ljagu sa imena. Ali ko bi pre svega učinio takvu užasnu stvar? Ne znam, ali svi su protiv mene, potpuno sam sam. Nisi sam, ja sam na tvojoj strani, Stratose. Hvala ti, He-Mane. Dozvoli meni da pođem, He-Mane! Naravno, Orko. Evo ga tu je! Napad! Ovog puta ćemo uspeti! To je Skeletor, je li popravljeno zaštitno polje? Ne, moramo se braniti. I spali dimnu zavesu. Ne funkcioniše. Neko je uništio svu našu odbranu. Sada mi ništa neće zaustaviti. Gotovo je! Jaje aviona je moje! Uskoro ćemo svi imati krila! Uzeo je jaje, posuđeni smo na propast. Ali ko je uništio našu odbranu? Stratos svakako nije. Si li vidio Hoki? Možda sam je tražio, nestala je. Jaje je nestalo, zakasnili smo. Moramo do Zmijske planine da ga vratimo! Kladim se da je Skeletor sakrio jaje i kriće ga sve dok ptiči narod ne izgubi moć letenja. Znači, jaje može da bude bilo gde na planeti. Kako da ga pronađemo? Postoji samo jedan način. Treba nam pomoć čarobnice. U dvorac Grejskal. Da, He-Mane, posumnjala sam da nešto nije u redu u avionu. Po onome što si mi rekao, mislila sam da znam gde je Skeletor mogao da sakrije jaje aviona. Malo čas sam osjetila ogromnu količinu energije koja dolazi iz demonske zone. Demonske zone? Što ti jezivo?
I jeste, Orko. To je brlog Skeletorovog saveznika Vipleš. Vipleš? Onda svakako Skeletor tamo krije jaje. Najverovatnije. Ali kako da stignemo donde? Postoji samo jedan ulaz u demonsku zonu, Kobne planine. U podnožju najviše planine naći ćete ulaz, ali otvaraj vrata pažljivo, Himene, da neki od demona ne pobegne. Eno ulaza, baš kao što reče čarobnik. A šta sad? Da kažemo sve da me otvorite? Morat ću da otvorim silom. Požurite vas, dvojica. Ej, čekajte mene! Himene! Vrata! Morat ću da ih razorim. Čekaj, sećaš se šta je rekla čarobnica? Tako je, ne smemo rizikovati da pobegne neki demon. Orko, morat ćeš da nas sačekaš. Dobro, čuvat ću naše vozilo. Ili nešto. Krenimo. Kralju demona, zašto si me pozvao? Ti čuvaš jaje aviona za Skeletora. Tako je. Zanimat ćete da su Himen i Stratos ovde u demonskoj zoni. Traže jaje. Himen, hvala ti na obaveštenju, kralja. Još nešto. Napolju je još jedan. Znači, Orko je tu. Što da ih ne sredim sve od jednoga? Čuvaj se. Mi imamo moć da samo 2 puta godišnje otvaramo vrata za gornji svet. Ako to sad učiniš, gledaj da imaš jak razlog. Dovoljno mi je jak razlog što će srediti tu zgadiju. Ja ću srediti svima, a moj ljubimac će se pobrinuti za one pola porcije orka. Jaje aviona može da bude bilo gde u ovom lavirintu. Naći ćemo ga. Zašto li se ovo zove demonska zona? Nisam video nikakve demone. Do sad je išlo sve glatko. Prerano sam rekao. Ovo je baš dosadno! Jao! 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 Jao, Himene! Jao! Come on! Hajdemo! Himene, počinjem da gubim moć letenja. Onda se ne smemo zaustaviti. Hodaj sa mnom. Nadam se da je Orko dobro. Sve je čisto! Jao! Uj! Pomoć! Vipleš! Dakle, Himene, došao si mi u posjetu. Došao sam da vratim jaja aviona zakonitim vlasnicima. Nećeš ga dobiti, odi. Hodi! Himen! Pusti me!
Ja ću se pobrinuti za to. Pomoć! Pa pusti me na miru, ti zmijetino jedna! Baš ne sreće što te vidim! Hvataj! Kako bi volao da se He-Man vrati! Šta je bilo? Kao čovjek ptica mrzim kaveze. Hoki! Zarobljena sam kad je Skeletor napao avion. Ali šta li on hoće od tebe? Ja ne znam, molim te pomozi mi da se oslobodim. To ne priznaš, Hoki, da si ti sabotirala odbranu aviona. Ti si se dogovorila sa njim, zar ne? Nije čudo što si požurila da mene optužiš. Skeletor me je naterao da donesem jaje ovamo, ali umjesto obećanog bogatstva od mene je načinio jednog od Whiplashovih ljubimaca. To si zaslužila jer si izdala narod aviona. Dobro, oslobodit ćemo te. Zar posle takvog zločina? Svako zaslužuje još jednu šansu, Stratose. A nama je potrebna svaka pomoć. Kada vratimo jaje aviona, nekoj sudi ptičiji narod. Ako me oslobodite, odvešću vas do mesta gdje kriju jaje. Zašto bih ti verovao? Opet ćeš nas prevariti. Želim da ispravim zlo koje sam učinila. Rado ću prihvatiti svaku kaznu od ptičjeg naroda. Samo me oslobodite iz ovog užasnog kaveza. Dobro. Ne mogu da podnesem da gledam pripadnika ptičjeg naroda u kavezu. Nećeš to zažaliti, Stratose. Nadam se. Sada da nađemo mišća u budali. Osjećam kako mi se vraća moć letenja. Mora da smo blizu jajeta. Jaje je u drugoj odaji, ali čuva ga jedan od Whiplashovih ljubimaca. O, za Boga. Zgrabimo ga dok ovaj stvor još spava. Prekasno. Vas dvojica mu odvratite pažnju, a ja ću zgrabiti jaje. Mislio da si se vredio, jeli? Pa, izgubio si. Ako Skeletor ne može imati jaje, neće ga imati ni avion. Ova raketa je programirana da ga pronađe. Evo ti tvoje rakete, Whiplashu. Čekaj, Whiplashu. Pusti da idu. Zašto? Jer je budalo jedini način da izađu da probiju vrata ka spoljnom svetu. Moći ćemo po njemu slobodno da širimo zlo. Šta? Sjećaš se šta je rekla čarobnica? Ne smemo probiti vrata. Nemamo drugog izbora. Ti mene! Pa uspeo si! Da, ali nevolje tek dolazi. Ako naš prijatelj uspe da otera tog zmaja u rupu, mislim da ću moći opet da zapečatim ulaz. Ovo bi trebalo da zadrži demone gde im je mesto. A sada vratimo ovo na svoje mesto.
Ja sam optužila Stratosa za sabotažu, ali ja sam bila ta koja vas je izdala. Prognajte je! Izbacite je! Neki idu ga! Ne! Progonstvo je previše okrutno za bilo kog čoveka pticu. Oki je shvatila svoju grešku. Pomogla nam je da spasemo jaje. Ona uživa moje poverenje, ali bit će joj oduzeta sva prava i bit će u odredu kažnjenika sve dok ponovo ne zadobije vaše poverenje. Ptiči narode Aviona, vaše dragoceno jaje je vraćeno, a uz njega imamo novog prijatelja i zaštitnika. A sad zahvalimo našem najboljem prijatelju Himenu. Danas je Stratos iz Aviona naučio značaj opraštanja. Kada neko učini nešto što nam se ne dopada, teško je oprostiti. Ali baš tada se moramo sjetiti da svako zaslužuje još jednu šansu. Svi grešimo. A kada se to dogodi, lepo imati prijatelje koji će nam pružiti još jednu šansu. Je li tako, prijatelji? Tako je! Vidimo se sljedeći put. Naš sinhronizacija Associated Artists. Izvršni producent Dragan Đorđević. Tekst govorili Miljana Janković, Rade Marković, Dejan Matić, Dragan Jovanović i Saša Marjanović. Tehnička realizacija Tron Televizija.